Ove, šta misliš, zašto se oko tebe diže tolika drama? A tvoje neko mišljenje oko iz duše, šta misliš? Da li je to zloba, da li im stvarno smeta performance? Mislim da je tako možda neka ljudska sujeta ljubomora što uživam u tom poslu i drugi uživaju. Što si vidi, da. Da, i što kroz uživanje možda zaradim neki humanitarni tako dinar. A druga stvar, postoji neka druga strana toga, to je neko ono političko skupljanje poena i tako preko nekog morala. Misliš jeftinih? Pa da, preko nekog morala i tako tih nekih stvari. Znaš, sad svi su nešto moralni tu, ba i svi nešto znaju šta treba, da se kvare deca, ne kvare deca i tako te neke stvari. Kapiraš, i onda je dole sad u Crnoj Gori, prošle godine sam imao ono, imao dosta pritiska, a sad sam imao baš ono, pretjerano. Da, da, dobro, to sam ispratila, jesu. Ali se mnogo stvari tu, bukvalno je toliki pritisak bio da mogu da film snimim koliko je to bilo i bukvalno ništa od toga nije rečeno, niti sam ja bilo šta rekao. Ima tu mnogo tu stvari, nekih dešavanja koje ne može kamera niti da snimi, niti postoje intervju za tako neke stvari. Aha. I nekih tako, eto, možda stvari koje ja smatram da nisu kao, da treba da ostanu moj neki privatni problem, da nisu možda, da možda će da budu nekom eto filmu za 10 godina kad budem prikazao sve to što sam radio. Da možeš sve to da iskreno ispričaš. Ali je baš je ono, znači kad bi pričao bukvalno bi bio u fazonu. Reći ćeš mi posle. Šta je ovo? Posle ćeš da mi ispričaš. Reci mi si razočara, negde ljudski. Zbog svih tih udaraca. Znaš kako, meni prija da mene tako osporavaju i to. Meni to baš veliko gorivo. Baš mi prija i volim to i volim da se raspravljam. Pa da ti bude motiv, verovatno te to. I volim da teram inat, tako i to. Ali dođeš do neke granice gde dođeš do nekog stadijuma gde je to prerastao u ozbiljan problem i u ozbiljne neke pritiske i gde jedina stvar gde ti možda i budu neke stvari toliko zabranjene. Znaš, i jedina stvar ti kad vidiš da je to sve toliko puno, ba je nekako, znaš, i da je tvoj lik tako kad izađeš na tu binu, da ono, kapiraš da 2000 ljudi tu na dnevnoj žurci, ono ti bude, da ne može da stanu ljudi. A reci mi, molim te, dolaze punoletni ljudi na tvoje koncerte ili maloletni ljudi? Da to za svak da raščistimo tu priču. Ja ne mogu da zabranim, ja sam izvođač za punoletne. Pa dobro, nisi ti niti na kapiji. Pa da li ne stojiš na kapiji da proveravaš ko dolazi, ko ne dolazi? To je do organizatora. Da, to je sve do organizatora. Ja ne mogu da zabranim nekim mlađim generacijama da me vole. Ima tu i starih dosta od mene i sve to. Ti si 93. godište, tako? Da. I ja ne mogu nikom ništa da zabranim. Niti smatram da bilo ko treba bilo kome da objašnjava, kao što je bila, kao što smo imali primer i sad i prošle godine i to, da neki sad tu ljudi pokušavaju da objasne ljudima da se to njima ne sviđa. A njima se sviđa i svi dođu i bude prepuno više. Znači, nikad ta dnevna žurka, na primjer, nije bila punija. Nikad. Znači, ne postoji punija dnevna žurka nego tad. I ti sad objašnjaš tim ljudima da nešto to ne valja i da to njima se ne sviđa, u stvari. Znaš, ono. Tako da, ako se tebi ne sviđa, prijatelju, ti ne odeš. Znači, ja sam bila na tvom nastupu. Ja sam bila na tvom nastupu. I to je neka druga vrsta muzike. To mora uživo da se. Ali vidim, ja sam bila, kažem ti, uživo na tvom nastupu i to je neka druga vrsta muzike od onoga što ja radim. I meni se to dopalo. A kako ti je bio prvi, dok nisi još znala, i to ja znam koje je to nastup i sve, i kako ti je bilo prvo to, tvoje iskustvo kad si ti to videla, kao kad ti izađeš i to, kako ti je, šta si pomisila prvo? Ali vidi, ja to nikad nisam ni krila, ja sam tu uvek i govorila. Ja sam slušala, čula o tom Desingerici, ovakav, onakav. I ja sam bila, naravno, sa klincima od moje sestre, s njenim društvom i to je bio koncert od Bojaža i Nućija i to već javno poznato se pojavila tamo da ih podržim. I onda se pojavio on. Prvi put ga vidim uživo. Čovek je izleteo kao raketa, ali pričam raketa energetski. Ne može ti ne skrene pažnju. I onda sam ja bila koncentrisana da vidim šta on radi, da ne pričam taj delirium publike. Taj vrisak i taj huk i to uzbuđenje. Razneo je čovek. I ja se samo u jednom momentu okrenula, kad im klincima rekla, wow, on je to. Šta je ovo, bukvalno, pa tako i reaguju ljudi. Znači, sve što je od emocija kod mene proizveo, nisam ga ni poznavala. Nisam ni znala da li ću ga ikada upoznati. To je jedan naboj
neke pozitivne energije. I ovo pričam iz nekog ličnog doživljanja, ne da ja nekom nešto namećem. To je jedino moj lični doživljaj. Meni je drago što si ti to, na primjer, osetila, da ja ne moram sad ti objašnjati da to je drugačije sad opet bavim na bilo kom videosnimku ili uživo, kapiraš? Ma to je uživo, totalno deseta priča. Ja taj posao smatram da ljudi dođu tu da se provedu i da im bude super. Ja bih, ako mi dozvoliš, naravno da ti svima vam je sve dozvoljeno. Apsolutno, pre nego što sam njega i upoznala, kada su me novinari pitali o tome, šta o to je, mislim, prvo, niko nikoga ne može da natera da ide negde, da mu nije lepo. Apsolutno. Mi zaboravljamo trend 90-ih. Gde je Marija Mihajlović pevala u ime 100 pevačica. To je bio trend. Govorim o trendu koji se nekome dopada ili ne dopada. Onda, trend Ćana na kamionu. Ja da izađem na kamionu, sad rekli bi, vidi, imitira Ćanu, smešna je. To njoj stoji, to je Ćan. On je svoj. Idemo dalje. On je svoj. Ajmo trend Slepi miš. Znamo šta je Slepi miš. Ono, ne, to je urbana legenda kad su dogovorili svadbu, kad je bilo sa Slepim mišem, platili su više para, čovek došao, važi, sad ide Slepi miš, on kaže, šta je Slepi miš? Muzičari kaže, nisi valjda dogovorio Slepog miša, kaže, jesu. A šta je to, što da vise? Visiš i pevaš na opačke. Znači, idemo, bilo je tu. Ali ja mislim da je u svakom periodu muzike bilo Višnja tišina dok ja pričam. Znači, to je tako što ja nisam pola megafon, pa sad ide ovo tvoje. Da, pa to te i hvatam. Razumeš, nadjačavanje. Ali mislim da je u svakom periodu muzike i da ja smatram to što se dešavalo, na primjer, ovo leto u Crnoj Gori, ja ću to nekom prilikom da pričam šta je sve bilo i šta sam se ja prolazio i šta sam prolazio. Tu što se nije videlo i smatram... Pa baš bilo nešto mnogo grozno. Baš ta stvar priča, ona baš je za film, ono kao NWA, ono kad je bio Snoop Dogg, Ice Cube i to ono. Mi smo se malo i čuli. Ja sam to pregrmeo tu na ovim nekim prostorima i to je bilo prošle godine dole i dole je to bilo prihvaćeno i sad je odjednom... E, ali čekaj, mala digresija. Loše što ja hranim ljude jer se neki ljudi, ja prvo hranim ljude, druga stvar, što se neki ljudi tu upecaju na neke političke poene i ostalo koji su možda neuspešni u tom poslu, razumeš i ostalo, pa sad doći preko mojih leđa, umjesto da se potrudi tamo nešto za narod, ti sad ja sam glavni problem neki što polivam lepo. Ti si kriv za sve to, ali vidi, u Hrvatskoj nemaš problem. To sam htjela da kažem, radio si, bar kad sam ja bila, kad smo se u Sloveniji sreli, ti si u Hrvatskoj, znači čovjek nije dolazio iz Hrvatske. Nije dolazio, tamo su publika omladina luda za njim. Tako da, to su neki podaci koje ja stvarno znam. Ali znaš šta, mislim da je drugačije posao i drugačije sezona. Ti, na primjer, kad radim Hrvatsku, Nemačku, Austriju, Sloveniju, sve. Znam da radiš u dijasporu. Ja dođem, odem, znaš. A ja sam tamo učauren, znaš, dva meseca. Kapiraš, i ti dva meseca imaš non-stop, nemaš vremena da se oladi nešto. Nego non-stop je pun gas, pun gas, pun gas, pun gas i taj gas ide i onda sprave se neke specijalne emisije, dovode se psiholozi, idem na vesti crnogorske svaki dan ko da sam bavio ono, ko da teram brate. Pa ne gledaš valjda to, ti si još luđi. Ne gledam, nego mi kažu novinari kad imam intervju, oni mi kažu, oglasilo se ministarstvo, oglasio se onaj. I sad ja sam to prvo uzimao ono zdravo za gotovu kraju, ba je stvarno ono sto problema, ba je razumeš i to, a zašta kapiraš ono. Tako da jednom prilikom ću možda pričati o tome i pričati koliko ja zarad te publike sam sebe doveo u neke određene stvari, ja smatram da se posao tako radi. Nikad nisam teo da radim, dugo sam ono što ja radim, zarad bilo čega sa strane, razumeš, da bi uzao neke pare da bi ja peo. Ja to radim kako treba ili ga radim kako treba ili ga ne radim. Svako treba da radi onako kako se osjeća.